Olivero, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste se, dobro? Hvala Bogu, dobro. Kako vreme utiče na vas? Na meni dobro, ja volim toplotu. Da. A kako utiče na ovo i za nas? Evo je pšenica, jednoga kukuruz. Dogovaramo se već duže vremena i evo konačno smo došli. Evo, došli smo ovde na parcelu. Kao što vidite, iza nas je kukuruz i pšenica. Pitali ste kako utiče ovo vreme. Da. Mogu da kažem od pre dva dana odlično. Pala nam je kiša, osvežila je kukuruz i sve useve. Moram opet da kažem da pšenica je u fazi pred žetvu. Imamo, žetva ječma je počela, pšenica se očekuje, znači ovih dana, bukvalno. Pala je kiša, bilo je nevreme, ali nije loše uticalo na pšenicu koja je evo pred to zrno, samu ajde žetvu. Da vidimo kako. Evo ovo zrno ovako. Vidite, zrno je u dobrom stanju. Da. Ona je spremna za žetvu. Potrebna su, znači, 2-3 vezana dana da se potpuno osuši stabljika. Šta znači? Vidite koliko je tvrdo zrno i spremno za žetvu. Znači da je dobro. Dobro je i žetva se očekuje u Pirotskom okrugu za u narednih nekoliko dana da počne. Naravno, u pitanju je vremenske prilike i rad na otvorenom. Vidjet ćemo, najavljuju nešto malo, neke padavine u toku večeri noćas. Da. Ako će da zahvati naše ovaj deo ovde, padavine naravno nisu pogodne za pšenicu, ali ovo što je bilo prethodno nekoliko dana dosta je pomoglo za druge kulture, a pšenici nije naškodilo. Dobro, pričamo još za pšenicu. Dakle, kad prođe ova kiša, ako stigne, vi očekujete da kombajni uđu? Očekujemo da kombajni uđu, spremni su i poljoprivrednici znaju da se žetva obavlja za nekoliko dana, znaju da u ovom periodu bude i nevremena i pljuskova, ništa to nije neobičajeno, ne samo ove godine, nego i unazad koliko već godina i da ne kažem decenije je tako. Spremni su kombajni, džakovi se spremaju, evo videli ste da je pšenica u fazi kada je spremna za žetvu. Naravno, ne ulazi se ujutru kombajnima, ne ulazi se, znači ako je zarosila kiša, čeka se bar jedan dan, uvek u najtoplijem delu dana, da bi se klas prosušio i od jutarnje rose i od vlage. Znamo da je jako bitno da se pšenica žanje u nekom određenoj fazi, gde je procenat vlage mali, znači 13-14%, što utiče posle dalje na čuvanje pšenice. Htjela bih da napomenem da je žetva ječma počela. Do sada prosečni prinosi se prikazuju u stvari ove prve otkusi koji su, u stvari prve njive koje su požnjevene ječmom, pokazuju prinose koji su prosečni za Pirotski okrug, a to je oko 4 tone. Za pšenicu ćemo naknadno da se mi družimo i vidimo i da vam kažemo iz prve ruke koliko su prosečni prinosi pšenice u Pirotskom okrugu. Ima li najave kad vidite kako su ječam i ovas da kažete ovo bit će dobra i pšenica? Ima li neke veze tu s obzirom na hidrometeorologiju? Ono što znamo da će biti prinos prosečan oko 4 tone za Pirotski okrug. Šta drugo znamo? Ukoliko žanjemo u narednih nekoliko dana i kvalitet pšenice će biti odličan. Da. Međutim, ako bude kisnula iznova, kvalitet pšenice pada i to će uticati na kvalitet, ali neće uticati na prinos. Osim nekih ekstremnih oluja i obaranja stabljika i poleganja pšenice. Ona je završila svoju fazu i svoju vegetaciju, tako da i to, ako vidite da je negde sada posle ove oluje oboreno žito, nije ništa strašno, kombajni idu i vršu klas. Tako da nema neke, da kažem... Ako je polegla pšenica, nije strašno. Polegla je pšenica, ona je završila svoju fazu, fiziološku je završila u fazi, znači žetva.